I evo, ulazimo u posljednjih 20 minuta našeg današnjeg jutarnjeg programa i posvećujemo ih jednoj od najlepših umjetnosti, a to je pozorišna umjetnost. A još kad je ta pozorišna umjetnost namijenjena nešto mlađima, onda je to onako još lepše od lepšeg. A gdje su najmlađi, tu je nekako već decenijama Bilja Bajka. Biljana Vujović, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Šta ste nam sad spremili? Evo, sutra uveče u Narodnom pozorištu jedno... Nova predstava. Praznik glume. Praznik. Tako je. Sutra od 18 sati u sali Narodnog pozorišta igraćemo predstavu Hrabrost je let, želje igra, menjaju svet ili Devojčice koje su promenile svet. Vidjet ćete devojčice iz škole glume Glumbal i devojčice iz plesnog studija Contra Dance kako zajedno u jednom projektu uživaju i kako nose mnogo poruka i u stvari ona najvažnija jeste motivaciona poruka deci da budu bolji, da budu istrajni, da rade i tako. Neke vrednosti koje smo u stvari zaboravili, a opet povezano i ispričano, uvezano dakle, sa životima slavnih žena koje su promenile ovaj svet, koje su ga unapredile, poput Ane Pavlove, Coco Chanel, Edith Piaf, Valentine Tereškove, Amelije Earhart, Audrey Hepburn i ne znam da li sam možda neku zaboravila, da, Hedy Lamarr, glumicu i naučnicu. Tako da, eto, kroz tih 7 heroina mi govorimo o njima, što mislim da je važno i za našu kulturu, sećanja, malo moraju deca da znaju ponešto i o tome, da ne počinje sve od nas. Mi vrlo često krećemo tako, kao da smo mi jedini zaslužni za ovaj svet i za sve što sada imamo. Dakle, da ih malo naučimo, vratimo u prošlost i u istoriju neku, podsjetimo šta su te devojčice, odnosno žene, uradile u istoriji i koliko su doprinele boljem svetu. Ja ne znam baš za svih 7, ali znam za Coco Chanel, znam za Valentinu Tereškovu i znam za Catherine Hepburn, da su počele od nule. Bez toga da su im mame, tate, babe, dede bili neki, ne znam šta, već da su... Sve sem Hedy Lamarr. Same su napravile svoje... Sve sem Hedy Lamarr su počele od nule, odnosno iz nekog siromaštva, iz neke želje da ostvare neki svoj san. Ali opet, Hedy Lamarr je bila toliko posebna i toliko prvo što je bila vanserijska lepotica i to je bilo čudo deteta, ona je sa 10 godina govorila 4 jezika, svirala klavir, fantastično. Imala sjajno jedno detinjstvo, u bogatoj porodici je porasla i njoj je bilo nekako lakše da stupi na tu životnu pozornicu. Međutim, ona se kasnije, Boga mi, dokazala kao izuzetna naučnica. Lepotica i glumica bila je i pravila je prva, igrala u filmu gdje je bila obnažena i tako, to je bilo skandalozno u to vreme i tako, dakle, išla je ispred svog vremena i ne samo to, nego je ona stvarno napravila mnogo toga za telekomunikaciju, pa eto, zahvaljujući njoj mi danas i možemo da nosimo svoje mobilne telefone, da ih koristimo i tako, a nismo svesni toga. Tako da mislim da je sve to jako lepo da povežemo sa sadašnjim trenutkom i da kažemo šta su u stvari te žene uradile, ali kroz šta su sve i prolazile. Dakle, nije svrha uvek samo uspeh. I meni, kad sam radila ovu predstavu, nije bio fokus samo na uspehu, nego da je to važno, jedino važno. Ne, važno je kako dolazimo do njega. E, ja mislim da smo mi to u ovom našem vremenu... Tako je, u ovom našem vremenu zaboravili da smo, da nije bitno kako, da otimačina je potpuno legitimna stvar, krađa diploma, laži, tako obmane, sve to sada normalno, ali to ne može da traje dugo i to u krajnjoj liniji ima velike posledice. Tako da želimo deci da poručim da jednostavno moraju biti
vredni, istrajni, dosledni, svoji u onome što rade i kad se prave greške, da nije nikakav problem i da je to nešto što moraju da nose i da usvoje kao nešto što je prirodno. Ali je važno da to osvestimo, da znamo i da idemo dalje. Dakle, predstava jeste i za velike i za male u stvari. To baš redog da pitam, je li za predstava ko vam je civilna grupa od 7 do 17 ili od 7 do 117? Od 5 do 105 godina. Znači, apsolutno svako ima neki svoj nivo gde će prepoznati poznati predstave. Ja uvek u stvari tako i kad radim predstave, ja radim tako da one budu stvarno i za decu i za odrasle, jel? Pa svako od nas je, ili mnogi od nas čuvaju dete u sebi i nekako, kako da vam kažem, podešavaju se, vide da li smo u pravu, da li, mislim, svaki put morate nešto da razmišljate, da sumnjate u sebe, da proveravate, da tražite, da istražujete i mislim da su to neke dobre načini. Uvek se pitamo i kao roditelji, ali da li je baš ovaj put ispravan i da li sam baš postupila najbolje. A eto, ovo je, čini mi se, dobra, pa da ne kažem lekcija, ali dobra priča za sve. Da ne zaboravimo i ono najvažnije, ko će biti na bini? Na bini će biti devojčica, ja sam rekla, iz škole glume, Glumbal. To su Matea, Mara, Marina, Nađa, Nikolina, koju, da ne zaboravim, Helena, devojčice koje igraju, Natalija, Tara. To su sve stari i prekaljeni glumci, ili tako? Da, Tara, ima ih puno, ima ih dakle puno. Didi, moram da pomenem, bit će nam tu i Didi, jedna devojčica je jako slatka i mala. Vanja koja ima 6 godina, dakle on je najmlađi glumac. Iris, isto koja je sa njima u svim tim scenama, tako da ih ima 17. I stvarno su mnogo slatki i jako su pametni, jako smo lepo radili. Pa najstarija ima 14 godina. I koliko je teško raditi sa takvim perspektivnim glumcima? Pa meni nije, meni je zadovoljstvo da radim sa decom, stvarno. I meni je daleko lakše da radim sa decom, zato što deca, ako nešto žele, a ova moja deca žele, iako su spremne, ako im to provocira i hoće da se uključe u program i u proces, onda su oni stvarno onako potpuno se daju, predaju i onda je lako da se radi sa njima. Nisu nam teške bile naporne ni probe, ni mesta, ni gde smo, ni šta smo radili, ni koliko smo puta ponavljali, ali je važan taj neki naš rezultat naprotiv. Taj proces radni ima svoj smisao i on je potpuno u sklopu sa predstavom, odnosno sa ovom idejom, sa porukom. Tako da oni su bili stvarno svi pripremljeni i meni je bilo zadovoljstvo, a verujem i njima. Ništa nije bilo teško, oni su onako jedan izvor energije sam za sebe, a meni to sada stvarno u ovim godinama i sa svim nekim svojim iskustvom jako prija. Koliko je trajao rad na stvaranju predstava? Pa, nije bilo tako, nismo tako brzo uradili u smislu, prvo sam imala ideju, pa sam promišljala, pa sam pisala tekst, pa sam radila dugo, dugo, dugo na odabiru na tome ko šta može, pa onda se devojčicama iz škole Glumbal radila na tekstu, iščitavali, imali probe, imali snimanje i tako dalje. I možda ovaj finalni deo je bio, pa, mesec dana. Sa plesačicama iz plesne škole Contra Dance. Tako da, eto, to je bilo oko mesec dana, ali sve ostalo je bilo jako, jako dugo. Moram da kažem da u ovom projektu je moj divan saradnik Dejan Ilić, on je kompozitor, Branko Maravić, slikar. AVS Sistem nas je podržao po pitanju scenografije, koga još, da nekoga ne zaboravim, ali u principu, da, Danica Ničić kao asistent koreografa, a ja sam radila koreografiju i mnogo toga, pošto tako mi nekako se uvek zalomi da sam uglavnom ona Katica za sve. I stvarno,
eto, uživala sam. To je privilegija da možete mnogo toga da uradite. Znači, scenario, režija, koreografija. Da, da, da. Rasveta, zvuk, sve, apsolutno, devojka za sve. Ono, nešto je Biljana, a drugo, a ostalo je Vujović. Organizator i Biljana i Bajka i Vujović ima, boga mi, da se rasporedi. I Pešić, ako tako gledam, ima mnogo mogućnosti. Sutra je premijera, je li bila neka predpremijera da vidimo kako to... Ne, sutra je predstava reprizna, a mi smo imali premijeru 4. decembra u Narodnom pozorištu i to je prošlo sjajno. Znači, to je, ja nisam rekla na početku, i to je sjajno prošlo i u stvari, pa evo, ja sam sada zahvalna svim onima divnoj publici koja je bila tada, jer oni su u stvari inicirali naš život predstave. Dopala im se ideja, dopalo se sve i morali su pojedini učitelji, profesori, direktori dolazi su sa porukom do mene da kažu da je jako važno da sva deca moraju ovu predstavu da odgledaju, da je vrlo značajno, motivacijono baš u ovom trenutku i u ovom vremenu i tako. Tako da, eto, mi smo poslušali njihov savjet, a eto, i publika nova može da čuje te preporuke pa da slobodno dođe na predstavu. I još da kažem da je našu predstavu samo podržalo Ministarstvo kulture Republike Srbije i da se zahvalim divnom Narodnom pozorištu. Da li to znači da će možda i u Prokuplju, Aleksincu, Pirotu ili negdje u nekom drugom gradu ili možda po školama ili po nekim domovima kultura? Pa po školama je malo teže, jer predstava jeste onako tehnički malo i zahtevna. Jeste jednostavna, ali... Dobro, ali da li će predstava moći da nastavi da živi? Da, mi se trudimo i ja mislim da hoće. Evo, imamo nekakve pozive, pa vidjet ćemo šta će se od toga ostvariti. Ali u svakom slučaju mislim da da, po interesovanju i radit ćemo na tome. Samo da nam prođe ovaj zimski period i sigurno ćemo otići malo, prošetati kroz našu lepu zemlju, da imaju priliku i druga deca da pogledaju ono što su uradili mi. Niš je poznat po lutkarskom pozorištu. Mm-hmm. Niš je poznat i po Narodnom pozorištu. Evo sad ćemo, hvala Bogu, dobiti i tu malu scenu, ali Nišu je malo Narodno pozorište, Akademsko pozorište i lutkarsko. Treba nam još. Imamo univerzitet, odnosno imamo fakultet koji obrazuje, da tako kažem, glumce, ali nam treba što više tih pozorišta. I trebaju nam i takve stvari da deca od malih nogu počnu da se bave tim. Pa eto, ja sam samo inicijativno ovo krenula da radim u svom nekom prostoru i to je dobra poruka, tačno je, apsolutno, sve što ste rekli, to je dobra poruka za grad. Dakle, grad mora da čuje i mora da vidi i ako misli da raste i da razvija i da pravi jednu kulturnu sredinu, on mora da ulaže pre svega u svoje kulturne institucije i da širi. Kulturna ponuda mora da se širi. Ja mislim da grad jako dobro prati Narodno pozorište, pa mislim da i lutkarsko i tako stvarno. Ja bih to pohvalila. Ostale institucije baš nisam upućena, ali ovo vidim da su vrlo otvoreni, što je odlično. Ali mislim da ima mesta i mislim da moraju imati sluha, kao što u Beogradu imaju otvorena vrata mnogi umetnici i imaju tu komunikaciju sa gradom i podržavaju jedni druge u smislu i razvijaju se. Dobro, ako Beograd ima 20 pozorišta, što Niš ne bi imao makar 3. Pa da, ali eto, recimo, ja imam loše iskustvo, jer mi kad smo se javljali sa projektom za bebe na konkurs gradski ovde, oni su nas odbili. Mislim, to je neverovatno. Vi radite nešto što je novo, nešto što je inovativno, nešto što nemate u gradu i vi to... Što znači konkurs za bebe? Pa nije konkurs za bebe, nego konkurs je bio otvoren za sve, za programe, za projekte nove iz kulture. I mi smo se javili sa svojim projektom pozorišta za bebe i tako dalje. Dobro, na to mislim, šta je pozorište za bebe? Da, šta je pozorište za bebe? Pa može beba sa 6 meseci da gleda predstavu? Pa kako da ne, apsolutno može. Mi smo i radili neki, mi smo prvi uradili prvu predstavu, Koka snela jaje, i to je stvarno fantastično prošlo. Ali vi ne možete
dalje da nastavite taj program, jer ipak mora neka podrška sa strane. Jer dok vi sve to isfinansirate, vi ste na gubitku, razumete me, znači imate troškove. Pošto je to bila naša inicijativa i ono pipanje pulsa publici, da li dolaze ljudi, da li su svesni toga da bebe mogu da prate predstavu i da možete da ih usmeravate i da utičete na njih kulturno od malih nogu. I videli smo da je to fantastično, ne da mogu, nego su one gledale sve vreme, upijale. Znači, kao sunđeri mali, oni se pune dobrim sadržajima. Kako beba uči? Pa tako, što prima svaku reč, svaku muziku, hranu, tako rastemo svi. I mi, tako se uči jezik u krajnjoj liniji. I mi smo to već pisali, mislili da će to podržati, da će to biti sjajno pre možda 2 godine, međutim, mi smo odbijeni onako kao i bez obrazloženja. Tako da ja sam malo izgubila veru da ovi ljudi žele da, pa ne znam, mislim, da ovi naši ljudi žele, što je u stvari loše za grad i loše za nas. Znači, vi morate da imate komunikaciju i morate da da li se vama neko lično privatno sviđa ili ne. Pa to apsolutno ne sme da se postavlja kao pitanje. Dakle, ja nisam nekad u životu razgovarala sa nekim ljudima, a davala sam i posao. Znate, vi morate stroko da odvojite profesionalan i privatni odnos. Da, mislim, to meni ovde apsolutno nije jasno i nikada mi neće biti to jasno, da li se neko nekome sviđa. Mi se ne udajemo, mi se ne zabavljamo, mi prosto treba da radimo. Da radimo jedan posao, da izaberete, nikad nisam vodila računa i kad sam bila na upravničkim pozicijama, ko odakle dolazi, ko je čija veza, ko je čija, ne znam, strana, nego sam gledala da li taj čovjek može da ispuni uslove i ono što meni treba ili ne. Naravno, a bila sam otvorena za sve. I onda se vi kroz rad slikate da li imate rezultat ili nemate rezultata. To, da li ćete vi nekome... Zar u Nišu uopšte nešto se radi preko veze? Molim? Zar se u Nišu uopšte nešto radi preko veze? Pa, mislim, u celom svetu se radi preko veze. Nismo samo tu mi. Ali, opet tamo negde imate nekakva pravila i baš ne sme tako da bude drastično. Ne sme baš tako. Eto, ja sad vas ne volim, pa ću ja da vas izbrišem, a kod nas to još onako primitivno traje. I meni je to do te mere primitivno da je ružno. A opet, s druge strane, evo, moram da progovorim i na tu temu. Prosto možda ljudi tog primitivizma svog nisu ni svesni. Znate, ne možete vi nekoga da poništite time što mu nećete dati da radi, time što mu nećete dati mogućnost da sarađujete u krajnjoj liniji da koristite to njegovo znanje. A taj primitivizam je kod nas ovde, Boga mi, u Nišu poprilično se onako uvukao i zaživeo. To su ružne stvari. Svako apsolutno ima svoje mesto i zato mi radimo ovu predstavu, da svako osvesti da ima svoje mesto u društvu i da mora da bude, mora da se on negde namesti, da ima svoj prostor i da svako od nas treba i može da egzistira i možemo da imamo taj lepi suživot, ali vi morate pre svega imati svest. A svest imaju civilizovani ljudi. Tu vrstu razmišljanja mogu da imaju samo primitivci. Znači, jedino to što mogu da kažem i meni je jako žao. I ja bih voljela da moj grad bude stvarno grad sa velikim G. Znači, da je svestan, a onda u takvom gradu se ne rade takve stvari. Jer ovakvim potezima vi govorite koste da niste dorasli svemu. E, to je ružno. Da se vratimo lepim stvarima. Dakle, sutra od 18 sati, koliko veše, 14 ili 17 mladih umetnika? 17. 17 mladih umetnika, priče o 7 značajnih dama koje su obeležile 20. vek. I to nije predstava samo za devojčice. Mogu i dečaci nešto da nauče. Kako da nema, imamo i dečaka, kažem, ovog divnog... U publici? Divnog, ne u publici, imamo na sceni divnog dečka, tog malog Vanju. Ne, ali kažem... A u publici pa moraju da imaju, da imamo i mame i tate i bake i deke i dečake i drugarice i drugove. Moraju da podrže, da vide i, mislim, naravno da moraju biti to. A i nije predstava namenjena samo devojčicama, nego je namenjena svima. Ne, pa te devojčice, znate kako? Devojčice su važne zato što će i mame su važne. Važne su žene u smislu
da, evo, mi gledamo sada priču o heroinama. Neke od devojčice koje nas gledaju postaće sutra heroine, a neke će postati koje će same da doprinose svetu i boljitku, ja se bar nadam, a neke će rađati heroje i heroine. Tako da je važno da svi pogledaju. Srećan rođendan. Hvala. Još jednom da kažem i ovako javno, evo, kao poklon Bilji Bajki za onaj dan posle, ide jedna lepa predstava i evo pozivamo Nišlije da sutra uveče prošetaju do Niškog narodnog pozorišta i da uživaju u stvaralaštvu nekih mladih dama i dečaka koje ćemo možda za 10, 15, 20 godina gledati negde na televiziji ili u velikom pozorištu ili negde nikad se ne zna. Biljo, hvala najljepše. Hvala i vama, eto poziv svima. Dođite, budite otvoreni i budite dobri ljudi, samo to se ispravljamo.